Show. Kako ste? Da li vam je lepo u kući? Jeste neko nekog zaljubio? Da odmah to pitam. Ispričajte mi sve tračeve iz kuća odmah. Moram priznati da ove sezone imam mnogo bliže i nekako prisnije odnose sa, sad mi je bez veze da kažem, kandidatima, jer mi to nije nekako lično, nego sa decom koja su u mom timu. Kao ekipa funkcionišete pred posljedan strava, jel da? Da. Jer sad kad sam ušao u kuću, kao neki reality, ne znaš, pa da, malo je, jesam zapravo, zbog boja i to spali dobro, mislim, neki šizofreni moment, ali dobro. Stefan mi je ljubimac. Oko garderobe, oko izbora pesme, oko načina interpretacije, znači bukvalno nazvojen ne trebamo da pričamo, 3-4 minuta mi smo gotovi. A odnosi jesu kao realitiju? Ne. Ne, stvarno nisu. Jako je važan taj lični pristup koji ja imam prema svakom od njih. Htela sam, Zora, na tebe da pitam kakva je situacija kod tebe, ne u ovoj kući, nego kod tebe kući. Kod mene kuće. Da, ali onako lepo i iskreno da mi kažeš da li možemo nešto da pripomognemo i da li su legle stvari malo. Pa malo jesu legle stvari, ali ja više ne bih o tome da pričam stvarno. Dobro, to je u redu. Bitno je da su legle stvari i da je sada sve okej. Okay. Dobro, imaš podršku u smislu da je... Dobro, ajde, Greko, neću pitam, ali ja kao ne, i dalje. Ne, i dalje stoje stvari sa tatom i sve to, ali kao mama se malo uključila. Dobro. I više ponosnije na mene. Dobro, jel ti to znači? Mnogo mi znači, iskreno. Svo četvoro su jako različiti i potpuno 4 različite prirode, 4 različita karaktera, prosto različita pristupa muzici. Meni je super što tako funkcionišete nekonkurentno, jer da, bar tako sam osetila. Nismo se zavolili. Da. Konačno. Šalim se. Nije ni važno ko će biti, koje mesto, važno je da oni vide i uzmu najbolje iz ovog što im se ovde pruža, a to je da nekako jasno postavlja start svoje karijere i da im ovog bude jedna odskočna daska za dalje život. Hvala vam puno što ste znači. Ovo je puno Hvala vam puno što ste nas posjetili. Stvarno nam znači iskreno. Kako što govoriš kod da sam došao u ludnicu, čovječ? Neću, nikom. Ne, lunaj ti, brat, ne možem. Pa ne možem. Došli ste nam u posjetu. Pa bokom, s ovim zavisom iskreno. Upitno je malo. Upitno jeste. Aj, neko drug. Baš nam je drago što ne zvojili. Kad se reflektor upali, svi mi... Prosto je prirodno da promeniš stav i da hoćeš da prodaješ neku sliku o sebi. U stvari, najlepša slika je ona koju ne prodaješ, nego ona koja je tvoja. Tako da, to je i moj savjet njima, da budu stvarno oni koji su, zapravo, jer je to najlepša slika koju o sebi mogu da pošalju javnosti. A normalno, ja sam uvek tu da im dam dva poena više nego što zaslužuju. Show.